Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite još jednu emisiju na našem kanalu. Ja sam Nemanja Oblaković, a moj današnji ili tačnije rečeno moj večerašnji sagovornik je Goran Mitić Mita, Mita fizika. Pa, tamo Mito, i da te pitam na početku, koliko uopšte i fizika i bilo koja pravila važe u vremenu gde se više diskutuje o tome koliko je PVO sistema uništeno nego koliko je ljudi ostavilo živote, sad već pomalo na smrznutom tlu. Pa evo, pre nego što krenemo na tu temu, pozdrav svim gledalcima, poštovani gledalci, evo ja vas pozivam da i ja sam ušao u priču da otvorim jedan svoj duhovni kanal, zvaće se Oboženi. Kad budete gledali, već će biti bar jedan video, zapratite kanal, tu ćemo konkretne stvari raditi na oboženju. Jer ono što sam spoznao kroz svoje, da kažemo, to duhovno traganje je da bez oboženja nećemo moći se spasiti iz ovog ropstva. Vladika Nikolaj Velimirović i knjiga Rat i Biblija, ja sam kroz to shvatio, kroz tu njegovu knjigu, da kad se narod obezboži, on gubi slobodu i gubi državu, pada u ropstvo. Kada se ponovo oboži, ponovo će se osloboditi i napraviti svoju državu. Mi smo sada izgubili svoju državu i pali smo u ropstvo jer smo se obezbožili, a ovaj će kanal pomoći da se zaista obožimo i da nešto promenimo u svom životu konkretno. Znači, bit će vrlo konkretnih stvari, bit će vrlo realnih stvari, pa zapratite kanal i vidite šta ćemo tu da radimo. Ali radit ćemo konkretne stvari, ozbiljne stvari na transformaciji samih sebe. E sad, izvinite za ovu malu pauzu, digresiju, ali evo da se vratimo. Pa, evo, mi smo došli u svetu, znači, mi živimo u svetu gde sve postane dosadno. Znači, ono, dosadi i ovo, dosadi i ono, zasitimo se informacija i sad, da li je ovoliko PVO sistema uništeno, da li je ovoliko ljudi nastradalo i tako dalje, tu mi više izgubimo tu empatiju i emociju oko svega toga i to postanu samo brojke. I više nemamo taj osjećaj da je to sad, u početku je to nekako bilo emocionalno nabijeno, te ovo se desilo, te ono se desilo, međutim to već toliko dugo traje, znači da i više i u novinskim vestima to više nije prva vest, nego je možda ne znam na kojoj stranici. Tako da u našem ljudskom životu šta god se odvija dovoljno dugo, nama postoji ona tendencija da nam dosadi, da nam izađe iz interesa. I onda to postanu brojke, bilo je ovo, bilo je ono, mi sad to više i ne percipiramo emocionalno. Stvari se, poštovani gledalci, događaju onako kako treba da se događaju. Znači, sve se odvija ili po Božoj volji ili po Božjem dopuštenju, ali to je uvek nešto što je dobro za nas. Kad kažem za nas, mislim za ljudsku rasu na ovoj planeti. Tako da, ne možemo mi sad da pametujemo pa da kažemo bolje bi bilo da je bilo ovako, ili bi bolje bi bilo da bude onako, ili bi trebalo se završiti ili ne. Mi to ne znamo, mi ne možemo da shvatimo Božju logiku, jer ona je gotovo ponekad i potpuno dijametralno suprotna od onoga što naša ljudska logika govori. Božanska logika je potpuno drugačija. Tako da mi ne znamo šta treba da se desi, i najbolje je da se predajemo i da se molimo Hristovom molitvom: Bože, ne moja, nego tvoja volja neka se vrši, jer nema ništa pametnije, bolje i više ispunjavajuće ili na svaki način pozitivno od božanske volje, jer Bog želi da sva njegova deca budu srećna. Naravno da kroz naše iskustva mi gradimo svoju karmu i to nam je škola, akcija, reakcija, znači mi kroz sve ovo dobijamo neki nauk i sve nam je za školu. Kroz zakon karme mi se učimo šta je zaista dobro, a šta nije dobro. To je treći zakon postojanja kreacije. Tako da, poenta je da se predajemo Božoj volji i da budemo zahvalni da je tako kako jeste, jer uvek može da bude gore. Znači, poštovani gledalci, koliko god da je situacija loša, uvek može da bude gora. Treba da budemo zahvalni da nije gora od ove postojeće. Koliko god ona izgledala strašno, ako je to Bog dozvolio se događa, to je za naše dobro i za naš nauk. Tako da, ta priča i pusto brojanje šta je koliko, ko je nastradao, šta je nastradao, šta je nastradalo, znači tu se događa demilitarizacija, znači jednostavno tu se uništavaju materijalna sredstva za ratovanje,
a i uništavaju, i nestaju ljudi, znači stradaju ljudi koji su, neki su došli tu, da kažemo, i da kažemo prisilno nekako dovedeni, ili, ali opet to je karma. Neki su došli, mnogi su došli tu da za pare ratuju i tu će izgubiti svoje živote. Znači tu se događa ono što Bog želi, to je da kažemo jedno veliko čistilište čovečanstva, gde će mnogo toga, ono što su rekli Rusi sa početkom te specijalne operacije, dok je bila specijalna operacija, dok nije prešla sad u nešto drugu, drugu fazu, da su oni krenuli u demilitarizaciju Ukrajine i denacifikaciju. Međutim, ispostavilo se da neće biti to samo Ukrajina u pitanju, nego se čitav taj kolektivni zapad, kako ga zovu, i NATO uključuju tu priču, pa sad se događa demilitarizacija i denacifikacija tog kolektivnog zapada i NATO-a. Vidim da se ljudi opamećuju, da su sad evo i na zapadu počeli da pričaju o tome kako Amerika profitira od cena energenata, prodaje oružje, dok evropske zemlje, znači ono, stradaju, imaju visoke cene, imaju inflaciju, sve to ide preko, da kažemo, grbače prostog naroda koji moraju da plaćaju previsoke cene energenata, to naravno utiče na cene svih proizvoda, pa i na inflaciju, znači jednostavno dolazi do opamećivanja. Jednostavno ovaj proces je doveo, pošto toliko dugo traje, doveo do opamećivanja, a pošto je zima na pragu, evo za koliko, 3 nedelje ili već koliko će zima oficijalno početi, u Ukrajini je već i počela, kažu da je pao sneg, dolazi do opamećivanja ljudi, jednostavno ti korumpirani igrači na zapadu i svih tih struktura vlasti koji su uveli zapad u tako nešto da krenu, slepo slušaju tu neku priču globalističku i uvođenje sankcije Rusima, sada dolazi do toga da su se razni drugi ljudi pobunili i sada dolazimo do toga da narod kaže i drugi političari kažu da ovo više nema smisla, da tu neko profitira, da nije pošteno, da nije okej. Što naravno da nije pošteno i nije okej, ali treba neko to da shvati. Znači, ajmo da ne budemo nakadno pameti, ajmo da budemo pametni sada dok je aktuelno. Kako kaže ona izreka, svi su generali posle bitke pametni. Ali ajmo da budemo pametni u toku bitke. A da li mi to eventualno imamo previše generala s obzirom na vojsku? Pa, i u duhovnom i u tom, a pogotovo u svetovnom smislu, previše informacije koje mi dobijemo kroz medije, kroz internet i kroz sve živo što danas imamo, a pre svega internet, mi smo nekako, taj naš intelektualni um koga smo mi razvili, koja čovek kao biće razvio, od fizičkog uma koji je ono šta ću da jedem, šta ću da pijem, gde ću da spavam i imali partnera za razmnožavanje ili za seks, kako god, za zadovoljstvo, to je taj fizički um, mi smo razvili i intelektualni um, mi se bavimo sportom, mi se bavimo umetnošću, mi se bavimo filozofijom, naukom, ne znam čime sve ne i tako dalje. Znači, mi sad promišljamo i sad je to intelektualni um, ali smo toliko taj um napunili informacijama da je intelektualni um stekao osjećaj da sve zna, a u stvari ništa ne razume. Iz tog osjećaja lažnog sveznanja imamo i previše generala koji znaju, znači, bolje od ruskih generala i te ruske vojne škole koja ne znam koliko dugo, koliko vekova postoji i koja je dobila, u krajnjoj instanci je dobila sve bitke. Znači, Rusi su, dok su bili po Tatarima, naučili kako se ratuje i posle toga više ni jednu bitku nisu izgubili. Pa neće ni ovu bitku da izgube. Tako da, ja smatram da nemamo potrebe da mi, kako se kaže, da učimo oca kako se prave deca. Znači, Rusi znaju mnogo bolje od nas kako se ratuje, jer su ratovali mnogo puta, napadani su od strane Zapada mnogo puta i upravo preko te Ukrajine je uvek išao napad, sve su se te bitke na kraju završile pobedom Rusa. Kad je Napoleon napadao Rusiju, rat se završio ulaskom Rusa u Pariz. Kada su Nemci napadali Rusiju, rat se završio, znači nacistička Nemačka, rat se završi ulaskom Rusa u Berlin. Evo da vidimo kako će se desiti ovaj put. Ali mislim da zaista treba da budemo skromni, da budemo ponizni, da shvatimo da velika je stvar da čovjek shvati da ne zna, da zna da ne zna. Ono što se sreće
u životu i u mom, a i vidim ne samo ovde u našoj zemlji, nego i na svetskom planu, ima mnogo ljudi koji ne znaju da ne znaju. I onda s njima zaista niti može se bilo šta uradi, a od njih svašta može da se čuje. Tako da mislim da dozvolimo da to bude po Božoj volji, pa kako će se desiti i kako će se ostvariti sve ovo što treba se desi, ajmo da vidimo. U svakom slučaju, znači, stvari se dobro odvijaju, poštovani gledaoci, znači, to što se desilo na unutrašnjem planu, sada se ta velika promena manifestuje na spoljašnjem planu. Svet se definitivno promenio za ovo vreme i više nije isti, to je velika i dobra stvar, i ono što se događa kroz tu, to što mi pričamo, sukob Rusije i Ukrajine, to uopšte nije sukob Rusije i Ukrajine, to je sukob božanskog i nebožanskog, i tu se vrši velika transformacija koja je u procesu, mnogo toga se već desilo i još mnogo toga dobrog će se desiti, tako da molitva samo da bude po Božjoj volji i sve će biti ok. A generala, očigledno da ima previše, izgleda da fale vojnici. Pa da, da, vojnici su potrošni roba od generala, da. Danas je vreme naučilo. Očekuješ li, recimo, da zaista kada dođe do jedne takve eskalacije, sve to može stati u ono što se zove mirovni pregovor i rešiti sa nekim potpisivanjem na papiru, a imali smo izjavu Putina, stara i možda 24 sata, gde je rekao da su memorandumi iz 2014. i 15. koje je potpisivao nakon Majdana s Ukrajincima velika greška. Pa evo, ja pratim tu situaciju, naravno treba, poštovani gledalci, znači ne treba da čovek bude neinformisan šta se događa u svetu, ali ne treba da bude ni preinformisan, jer onda će biti dezinformisan od previše informacija. Ono što ja mogu da vidim i što osjećam, sad se govori o pregovorima, sad Pentagon savjetuje Belu kuću da Ukrajina da je zgodan moment, to priča sa Hersonom i tako dalje, da je zgodan moment da se sad naprave pregovori. Ali ono što ja prepoznajem u toj istoriji anglosaksonskoj je ta priča od njihovog dolaska u Ameriku, znači u Severnu Ameriku, i koliko su mirovnih sporazuma napravili sa starosedeocima Amerike, sa ono što mi zovemo Indijancima, mada su to, da kažemo, ta crvenokošci, crvena rasa, znači ono starosedeoci, domoroci Amerike, oni su, ne znam koliko ugovora napravili sa njima, ali oni su pravili samo ugovore onda kada više nisu mogli da ih gaze, kada su bili u trenucima kada im je trebao predah i da se ponovo dopune na oružje i tako dalje. I tako su ne znam koliko ugovora napravili, i koliko sam ja shvatio tu čitavu psihologiju anglosaksonsku, oni pregovaraju samo kada zanemoćaju, kada im sila ponestane, da gaze nemilosredno kako jedino i umeju da funkcionišu. Znači, taj anglosaksonski mentalni sklop zna samo za silu, i on, dokle god ima silu, on ne pregovara. A kada pregovara, uvek se radi o tome da prevari pregovarača, da dobije na vremenu, da se dopuni u ljudstvu, u tehnici, da se ponovo naoruža i da neku drugu, da kažemo, mućku pripremi i napravi, i odmah posle toga krši pregovore kao da ih nije ni bilo. Znači, poštovani gledalci, anglosaksonska civilizacija ili ta zapadna civilizacija, taj kolektivni zapad, ne ume da poštuje reč. Mi mislimo da je reč reč, čak i usmena, a pogotovo napisana. Da se poštuje reč onako kako treba da se poštuje, ne bi ni trebali da pišemo nikakve ugovore. Ali i ti ugovori koji se napišu se pregaze. Pa i mi smo to videli šta se desilo sa našim pregovorima dok su razbijali Jugoslaviju. Toliko je pregovora bila, te ovaj sporazum, te onaj sporazum, te ovo, te ono, te obećanja, ovome, onome, na kraju je sve to pregaženo. Znači, ja sad vidim ponovo pokušaj da se, znači, ono što nisu mogli silom da ostvare, u svo angažovanje materijalno, finansijsko, pomaganje Ukrajine, slanje oružja, slanje novca, ne znam čega sve ne, slanje ljudi, priča se o tome da su brojni NATO vojnici, što iz Poljske, što iz drugih zemalja, presvučeni u ukrajinske uniforme, da ratuju tamo. Znači, kad to ne uspe silom, onda Zapad
kolektivni hoće da pregovara, ali ne da bi to iskreno on nešto obustavio, jer on je u permanentnom, konstantnom ratu, nego samo da bi se pregrupisao, ojačao, napravio neku drugu varijantu i da bi, naravno, posle toga opet pogazio sve toko da ništa nije bilo i nastavio da ratuje. Znači, ja se zaista iskreno nadam i verujem da Rusi, da su Rusi shvatili s kim imaju posao i ako, konačno, ono, kada je ono SR Jugoslavija bombardovana, da su Rusi konačno shvatili s kim imaju posao. I da su od tada počeli se spremaju za rat koji se sada odvija. Znači, sa Zapadom nema pregovora i neće biti nikakvih konačnih pregovora, oni će ići na pobedu silom, znači samo silom, i jedino sila može u tome da ih spreči. Nažalost, sa njima je nemoguće napraviti ljudski dogovor, sporazum i to sve, oni će, znači, samo ako je sila jača, ustuknuti, u protivnom će pokušati, a i tada će samo nastaviti nekim drugim sredstvima. Kao što sam otkrio da su i naši, da kažemo, arhi neprijatelji još 500. godine shvatili da sa Slovenima, odnosno sa Srbima, ne mogu da dobiju rat. I onda su promenili taktiku i krenuli su sa razbijenjem iznutra, što radi dan danas, ali rade iz polja. Znači, imamo posla sa nečim što neće da se promeni. I to mora da se dovede, zato je i dopušteno ovo se događa, da bi se izvršila i demilitarizacija tog zapada, ali kompletna, ali i denacifikacija, što bi ja rekao, jedan duhovni egzorcizam. Jer taj zapad je, nažalost, potonuo u mrak, potonuo je u satansko, demonsko, i neophodno da se izvrši satanizam. To nije stvar politike, nego je to monotika gde oni zastupaju, ta cela priča o novom svetskom poretku je u stvari priča o dominaciji tame nad svetlom, znači dominacijom nebožanskog nad božanskim. I sada je ne samo na duhovnom planu ta bitka dobijena, nego se vodi bitka i na spoljašnjem planu. To je ono što se događalo u nekim vremenskim intervalima, čuvena je bitka na Lanci, danas je to Šrilanka, to je vreme Šri Rame, na Kurukšetri vreme Šri Krišne, i sada imamo opet jednu takvu bitku između dobra i zla na teritoriji koja se zove Ukrajina. Ali to je samo mesto gde se to događa. Ali je to planetarna stvar i ona se odvija, znači, u planetarnu korist i u korist onoga što je božansko, što je svetlo, što mi zovemo, znači, na taj način. Koliko uopšte ima danas disharmonije i nesrazmere u odnosu božanskog i zemaljskog, i pošto je ovo jedna specifična situacija koja, recimo, traje još malo čije godinu dana, bliži se i decembar, samim tim i februar, koliko je uopšte moguće u takvim sukobima, mada znam da si često i citirao i Mahabharatu i slične epove, uopšte birati božansko? Pa, čitajući sve ono što sam zaista mogao da nađem, a pogotovo u Ramajanu i Mahabharatu, nebitno je koja sila je u pitanju. Uvek su te sile mraka imale veću silu, da kažemo, vojnu, materijalnu, ono, sile neznanja, zato se zovu sile neznanja, one se vežu za materiju i sad misle da nekad je to bio broj strelaca, broj kočija, broj konjanika, broj pešadije, slonova, ne znam čega sve ne, katapulta i ne znam čega sve ne. Danas su to, da li su to avioni, da li su brodovi, da li su nosači aviona, da li su podmornice, tenkovi, rakete i tako dalje. Nije uopšte presudno ko je nagomilao više materijalnih sredstava. To su svi znali i uvek su govorili, znači, svima koji su išli, svi su oni tražili blagoslov u tim vremenima, Ramajana i Mahabharate, tražili su blagoslov i od svojih učitelja duhovnih i tako dalje, i od rođaka i od roditelja, i svi su znali da je pobeda tamo gde je dharma. A dharma je izraz za ono poštovanje božanskih zakona, za pravdu, za poštenje, za pravednost i za ono što je istina. Znači, uvek će pobeda biti na strani onoga što je dharma, znači što je božansko, i nebitno je koliko sad manje imaju sredstava oni koji su na strani. Nekad je to bio princ
Širama, pa je bio isto princ i posle kralj Šri Krišna. Sada su tu ulogu dobili Rusi. Znači, nebitno je da li oni imaju manje ovoga ili manje onoga ili ne znam šta sve. Dharma je na strani onih koji se bore za svetlo, za božansko, za poštenje, za istinu. I nebitno je koliko sile neznanja izgledaju velike i moćne, oni će izgubiti kao što će uvek izgubiti, jer je to Božja volja. Tako da uopšte se ne treba zanositi i povoditi za tim ko šta ima više, da li ima ovoga, da li ima toliko zemalja, ovoliko zemalja, sve je to nebitno. Sve je to nebitno, sve se odvija po Božoj volji i Božjem poštenju. Došlo je vreme da se ovaj svet očisti, kao što jedan poljoprivrednik koji ima njivu ili ima baštu i obrađuje to, dođe vreme kada korov toliko nadjača onu osnovnu kulturu da je ugrožava ili kulture koje su tu, e onda seljak dođe pa to ili trsi ili okopa ili ofreza, znači on to obradi i opet izvornu kulturu ojača i daje priliku da ona donese plodove. To isto radi i Bog. To je ono aspekt Bog, znači kreator, Bog održavalac i Bog koji transformiše i koji ono što treba se uništi uništava, a ono što treba se podrži, znači transformiše ono što nije uspelo u ono što će uspeti. Tako to je to na istoku zovu aspekt. Kreator je Brahma, održavalac je Višnu, znači Višnu kao taj božanski aspekt održavalca dolazi i obrađuje svoju njivu, odnosno svoju baštu, a mi smo ta bašta, poštovani gledalci, ljudski rod je projekat božanski i Bog se o njemu brine i došlo je vreme okopavanja, odnosno, da kažemo, frezanja ili jednostavno ono što se kaže da se otrsi neznanje i da se ono božanska ta kreacija koja je, znači, vrhunac, ljudski rod je vrhunac božanske kreacije, tek u ljudskom telu čovek može, odnosno duša može da svoju punu svest u stvari, tako da imajte poverenja, imajte vere da će Bog, kao što je uvek do sada radio, i sada uraditi ono što treba da uradi, i on to radi na svoj sobstveni način, koji uopšte nema logike sa onim što mi mislimo da treba, jer mi ne možemo da sagledamo celinu kako je Bog sagledava, znači sve je jedno, jedno je sve. E, u toj božanskoj igri sada se događa jedno veliko čišćenje, naše je da mi sebe očistimo. To je naš posao. Ko treba da drži pušku, da ima raketu u kojem će da gađa ili ne znam šta god, svako je na poziciji na kojoj treba da bude. Mi smo isto na svojoj poziciji, mi trebamo sebe da očistimo i ono što sam pomenuo na početku, ovaj kanal koji će zaživeti i već će biti tu prisutan, što se kaže, na YouTube-u, pomoći da se mi očistimo i da mi uradimo svoj posao. Samo svoj posao. Neka svako uradi svoj posao, ništa drugo. Kako bi ono rekli, svaki svoga ubite subašu. To je recept za pobunu, za ustanak. E sad, taj subaša koga mi trebamo da rešimo je opet u nama. Mi u sebi nosimo i nešto što nije božansko. Mi smo se uprljali, treba da se očistimo. E, tog subašu, tog nečisto koga smo mi zakačili, svesno ili nesvesno, trebamo u sebi da očistimo i onda će naša uloga biti potpuno odigrana i mi ćemo ispuniti ono što mi treba da uradimo. Sad kad govoriš o čišćenju, znamo šta će tome doprineti, znamo zbog čega će do toga doći. Bilo bi takođe dobro očistiti um, zato što imamo specifične medijske naslove i ako konkretno govorimo o tom sukobu koji traje, poslednjih nekoliko dana dominira jedna reč koja se ponavlja u različitim medijima i ona glasi mrak. Zato što je urušena energetska infrastruktura, zato što sa druge strane se ne može doći do prave i apsolutne istine ili makar do istine koja nas može koliko toliko ubediti u svoju postojanost i zbog toga što se krati dan, a ujedno postaje hladniji. Pa da, taj mrak je ono što se kaže više dimenzionalan. Ja sam danas video neki video gde se prikazio taj noćni snimak, da kažemo, Evrope i Azije, pa se tačno vidi kako ima više svetla u nekim evropskim zemljama, da kažemo, zapadnije, a Ukrajina je baš bila, ono što se kaže, ugašena u mraku.
Pa, šta da vam kažem, umesto da se ide na pregovore, Ukrajinci su izazvali nekoliko tih stvari od gađanja Krimskog mosta do nekih drugih stvari i izazvali su jednu novu fazu, znači u tom sukobu, što je očigledno pokazatelj šta treba se događa, i onda su Rusi počeli da gađaju taj energetski sistem. E sad, to je bukvalno mrak jer ostaju bez struje, ali ne samo da Ukrajinci neće imati struje ni Evropa, jer Ukrajinci su bili veliki izvoznici struje za Evropu, pa će to ugroziti i Evropu. Naravno, dan se smanjuje, mi se približavamo najkraćem danu, koji je ono zimska ta kratkodnevica i početak zime, taj 21. decembar. I s te strane se, znači, smanjuje obdanica, povećava se, znači, dan je najkraći, automatski je noć duža. To naravno da utiče ne samo na temperaturu na planeti, naravno čim je manje sunčavanje, automatski je i zagrevanje, pa i temperatura niža, nego utiče i na samu psihu i ono na ponašanje ljudi, jer čim nema dovoljno svetla, čim je dan kraći, mi smo direktno vezani za solarni ciklus, znači sunce nam je jedan od glavnih repera, znači mi smo nakačeni, stvoreni, sunce je stvorilo i solarni sistem i stvara i život, znači mi to nismo dobro shvatili, i taj nedostatak sunca će definitivno, znači, uticati na našu psihologiju i taj mrak u tom smislu, ne samo taj energetski mrak kad se gase, da kažemo, svetla i nema grejanja i nema struje i tako dalje. Jednostavno ulazimo u jedan period kada će sve to biti teže, ali to je to. Znači, kako čujem neke procene, da ova cela ova priča neće da potraje tako kratko, jer je, kako se kaže, što je bolest teža, to je lek gorči. I koliko je ceo svet, da kažemo, obezbožen, i pogotovo taj zapad, to znači da će lečenje da traje duže i da će terapija biti gorka. Vidjet ćemo koliko će, opet je to u Božjim rukama. Videli smo šta se desilo u Americi, opet su pokradeni izbori, otkriveno je kako su demokrate, odnosno duboka država koja se krije iza demokratske stranke, kako je prala novac preko slanja pomoći Ukrajini, a to se išlo u neke kriptovalute ili u neku određenu, ne znam kako, FTX ili kako se zove, pa se onda to vraćalo. Znači, tu se radilo pranje para preko Ukrajine, a ta Ukrajina je, nažalost, bila pretvorena u jednu veliku radionicu te duboke države i tog mraka i neznanja, gde se stvarno svašta radilo, i definitivno je to trebalo da se stane. Veliki broj Ukrajinaca je napustio već Ukrajinu, po nekim podacima čujem da je nekih 14 miliona ostalo, a i oni u ovakvoj situaciji kad je bukvalno zima, već sneg je pao, i oni napuštaju. Znači, jednostavno, tu su neke velike svetske promene događaju, Ukrajina se prazni, vidim da se sad situacija komplikuje u Siriji, u smislu da sada i Turska i Iran dejstvuju protiv Kurda. Nažalost, Kurdi nisu shvatili dobro izjavu, čuvenu izjavu Henrya Kissingera, da je opasno biti američki neprijatelj, ali da je kobno biti američki prijatelj. I Kurdi su u problemu zato što su u dilu sa Amerikom. I to nije dobra priča, morat će oni svoje lekcije da nauče. Tako da onda u Izraelu se opet događaju neke stvari sa Palestincima, izgleda da se priprema operacija Mojsije, da će tu biti izlaska iz Izraela, da se situacija komplikuje i da će ono, kao što je nekad bila operacija da se iz zapadne Evrope i pogotovo iz Nemačke isteraju Jevreji, da bi se napravila nova jevrejska država, sada mi se, kako ja mogu da vidim, sada se nameštaju tako da se opet stvari skomplikuju u samom Izraelu i da zbog toga Izraelci, Jevreji, kogod da su tamo, Sefardi, Aškenazi, Hazari, kogod, da će oni napustiti taj teren i da će
uglavnom preći u Ukrajinu koja se prazni. Tako da neke stvari se događaju koje su planirane, naravno nikad se Bog ne dozvoljava da se stvari događaju na način kako su te mračne sile zamislile, nego će dodati nešto od svojih začina Bog, da to bude onako kako Bog želi, a ne kako neznanje želi. Ali jednostavno taj mrak i spoljašnji, a i taj neki unutrašnji mrak kroz koga moramo da prođemo kao kroz katarzu, će se desiti. Ajmo da mi očistimo ono što možemo iz sebe, svoj mrak, pa će sve ostalo biti kako treba i Bog će namestiti da se to čišćenje odigra na svjetskom planu onako kako on smatra da treba. Dosta se također govori o tome da ovaj sukob nije samo sukob dve ideologije, nego da je to sukob koji će tek izroditi nove ideologije i da postoji šansa da se napokon uspostavi taj, recimo, multipolarizam. Ali opet bih volio i da te pitam kolike su šanse za to, zato što je diskurs moći u suštini jedan poprilično težak opijat. I kada dođe do disbalansa na svjetskoj sceni, nikad niko ne oslobađa radi oslobađanja, nego da bi on bio taj koji će uspostaviti kontrolu. Pa evo da pomenemo tu čuvenu narodnu poslovicu, kaže, lakše se ispušta duša nego moć. To je ultimativna droga, očigledno, i ja sam čuo od nekih ljudi koji su se bavili politikom u Nišu, kad su oni bili, da ne pominjemo imena, kad su bili na vlasti, kaže, konkretno je čovjek rekao, kaže, znate me, kaže, ja koliko volim žene i tako dalje, taj vitalni život, kaže, ali kad je u pitanju vlast, kaže, svega bi se odrekao, samo vlasti ne bi. Znači, to je neka ultimativna droga kad čovjek se osjeća kao, upravo to, kao Bog, da on odlučuje o životima ljudi, da li će da bude vode, da li će da bude struje, da li će da, maltene, da li će da bude kiše ili neće biti kiše i tako dalje. Znači, to je neka ultimativna droga. Svi smo mi došli ovde da budemo, da postanemo Bog, ali to treba da uradimo na pravi način, kroz ljubav, kroz jedinstvo, kroz ono sve jedno, jedno je sve, ali mnogi od nas krenu putem sile jer nam se čini da je to, da će to brže dati rezultate, jednostavno će se silom to rešiti i sada će neko, ostvarujući moć kao Bog, da on učini šta treba. I tu se događaju razne stvari koje ne treba se događaju. Tako da dolazi do toga da teško će taj zapad da pusti tu poziciju moći, on naravno da ne želi da je izgubi i dalje, ali to je, oni su kao bleferi, recimo, ono u pokeru. Kad čovek ima, recimo, možda samo dve sedmice, ali on onako, što se kaže, poker face, upravo to, znači, sa licem koje nema osjećanja, ne iskazuje ništa, on samo na sto baca sve više i više para, pokušavajući da uplaši protivnika, da protivnik se uplaši od toga da ako ovaj baca velike pare na sto, znači da ima neke jake karte. Vidim zapad da je u blefiranju, ali da će u jednom trenutku će morati da pokaže karte. E sad, što se tiče ideologija, to su sad opet priče koje, da kažemo, nebožanske sile pokušavaju da umotaju svoj ne samo ateizam, nego antiteizam. Znači, mi se ne srećemo sa ljudima koji ne veruju u Boga. Oni koji ne veruju u Boga, pa njih uopšte ne tagira da li neko veruje, ne veruje i tako dalje. Ali mi ovde vidimo da imamo posla sa ljudima kojima Bog, ma sama reč Bog im smeta i sve što je božansko, ma sve im smeta. Znači, oni se bore, oni su, kako se kaže, bogoborci ili su antiteisti. Znači, oni se bore protiv Boga. Znači, ko se bori u kreaciji protiv Boga? Pa to je ono što zovemo satana, nečastivi i tako dalje. Znači, umotavaju taj svoj, da kažemo, to svoje bogoborstvo u razne dresove ili u razne ambalaže, pa sad zovu to ovom ideologijom, pa su se tu pojavili razni izmi. Od kapitalizma, ne znam, komunizma, fašizma, ne znam, ovoga izma, liberalizma i tako dalje, sve se to, svi ti izmi su u stvari samo
maske za ono jednog što se iza svega toga krije i što se gura, a to je satanizam. Znači, to je borba protiv Boga. I neće tu biti borba ideologija, nego upravo to ko je za Boga, a ko je protiv Boga. I tu je sukob. Sve ostalo je zamajavanje ljudi i uvlačenje u neku priču koja je opet, ono što se kaže, na umnom planu. Pa da li je ovo ovako, pa da li su ovi veće demokrate ili su liberali ili ne znam šta, a kad pogledamo njihova dela, znači poštovani gledalci, gledajte dela, a ne reči. Lako se reči izgovaraju, vidimo koliko je, znači mi smo došli u situaciju da to, kaže ima laž, ima velika laž, ima najveća laž i ima statistika. Znači, pričaju nam svakakve priče, ovo kaže ovo, statistika kaže ono, ne znam šta, ali mi živimo u apsolutnoj laži i kako je vreme došlo, znači više se nema mera u ulaganju. A ono što je osnovno, što je satanističko i što je antibožansko, je upravo laž. Sve počinje od laži. Odatle se, kako kaže ona izjava, kaže ko laže, taj krade. Ko krade, taj ima. Ko ima, taj štedi. A ko štedi, taj više vredi. I kako smo mi došli od toga da onaj ko laže, više vredi? Pa sve je to, znači sve počinje od laži. A mi smo sada došli od toga da se takve laži izgovaraju, tako abnormalne laži, ali i oni sami lažovi znaju da što je veća laž, lakše prolazi. I zato se nema mere u tome koliko se laže. I to je kompletno na svetskom planu. Znači, nema tu... Nema izuzetka, znači svuda ta garnitura koja pokušava da vlada, znači da se održi, se koristi lažima. I ta priča o ideologijama je takođe laž, znači radi se samo o odnosno bogoborstvu i druga priča je oni koji su uz Boga. I evo da se podsjetimo onoga, ja sam to već pominjao, kako je to moguće da sada Kadirovi Čečeni zajedno sa Rusima ratuju protiv tog što kaže se kolektivom zapada. Pa ne ratuju tu pravoslavci i muslimani protiv, ne znam, pravoslavaca, unijata, hrišćana, katolika ili ne znam koga sve ne. Nego ratuju verujući ljudi, oni koji zaista veruju u Boga, protiv onih koji se protiv Boga bore. I to je suština, poštovani gledalci. Znači svaki, što se kaže, pametan, da ne kažemo, svaki mudar musliman je mogao da shvati da se ovde radi o tome da su Čečeni shvatili da se radi o borbi na Božoj strani sa onima koji su protiv Boga. Kakve god dresove ideologije da oni pričaju, oni se bore protiv Boga. I tu treba da se ne dozvoli da se verujući ljudi sukobljavaju među sobom, nego da oni zaista koji nose Boga u svom srcu, koje god da su religije i koje god, znači sad je vreme da se delimo po tom osnovu. Znači za Boga i protiv Boga. E, tu je svakome dozvoljeno da izabere, Bog se u to ne meša, dao nam je slobodnu volju, mi ćemo da izaberemo stranu i dobit ćemo shodno našem izboru, dobit ćemo takve rezultate. Ali ideologije su samo priča i zamajavanje. Šta će sve da izmisli ta nekakva, da kažemo, zlo nije glupo, zlo je vrlo inteligentno, ali je zlo, koristi inteligenciju na zao način, pa će izmišljati nove ideologije i pokušavati da nas dalje zamajava kakvim sve ne pričama i ta priča o demokratiji. Pa to je Sokrat odmah prepoznao čemu demokratija vodi. On je odmah rekao da će demokratija dovesti do tiranije veće od bilo kakve monarhije ili oligarhije. I upravo smo tu. Upravo to, ta priča o demokratiji, to je pogrešna priča, mi smo tu opet prevareni, opet smo lagani da smo mi narod, a u stvari mi nismo taj narod koji se pominje u demokratiji. To je samo taj 1% ili čak manje od 1% koji vlada ovim svetom, e oni sebe smatruju narodom, a mi smo roblje, bili i ostali roblje. I u tome je prevara zvana demokratija. To nam je Sokrat odmah rekao čim se pojavila demokratija. Zanimljivo je po pitanju same demokratije što dosta ljudi uopšte i ne zna šta je ona izvorno značila, ona, mislim, to ti je poznato, nikad nije bila vladavina većine, nego vladavina robovlasnika nad robovima. Tako je, da. Samo su robovlasnici bili
bili narod, a robovi nisu bili narod. I u demokratiji je retko kad učestvovalo više zapravo od 5% stanovništva i onda je pomalo besmisleno govoriti o tome. Ali ono što se danas koristi često jeste takozvani plašt demokratije i onda su, ja sećam, još 2004. Bile popularne one slike gde Amerikanci probijaju tamo neka vrata u Afganistanu, Iraku ili gde su već bili i onda piše iznosite hleb i so, stiže vam demokratija. Pa ono što se desilo posle 11. septembra kad su Amerikanci krenuli da se bore protiv terorista na svetu i tako dalje i vidimo kako se to završilo njihovim bekstvom iz Afganistana, ali i to arapsko proleće koje se desilo. I sami Arapi su shvatili, te arapske zemlje koje su bile i dobro ustanovljene i bogate i to sve, posle tog takozvanog proleća gde su se izmenjali vlade i gde im je došla demokratija, sami su zaključili. Kaže, dobili smo demokratiju, kaže, ali sve ostalo su nam odneli. Sve što smo imali, sve su nam odneli, a imamo demokratiju. Evo, uvek se radilo samo o pljački, opet kažem, taj kolektivni zapad koji je prodao dušu đavolu, kako se kaže, isklopio pak sa đavolom, on samo pljačka, on samo silom otima i pljačka i to isto samo radi pod različitim. Nekad je to radio brutalno vojnom silom, a sad to radi kroz obojene revolucije, kroz demokratske promene, kroz pučeve i tako dalje, ali se uvek završava pljačkom materijalnih dobara i resursa te zemlje koja je dobila demokratiju. Pa, poštovani gledalci, naše je da postanemo pametni konačno, da se opametimo. Jer ima ona izreka koja kaže, ako te neko prevari, kaže, ubio ga Bog. Kaže, ako te prevari drugi put na isti način, kaže, ubio Bog i njega i tebe. Ali ako nas i treći put prevari na isti način, kaže, onda Bog ubio samo tebe, a njega jok. Znači da smo mi nepopravljivo glupi. Ajmo da budemo pametni, ajmo da naučimo neke lekcije koje treba da naučimo. Sve što nam se događa je da naučimo lekciju. I treba da se pitamo, a šta ja treba da naučim iz ovoga? Znači, dajte, molim vas, da više shvatimo da mi nemamo posla ni sa kakvom ideologijom, nekakvim kapitalizmom, pa da li je on neoliberalni, da li je ovakav. To je jedan, znači, ono, satanizam koji porobljava, koji pljačka i otima sve živo. Znači, gde nema ničega, ono, nema onog drugog zakona postojanja kreacije, sve je jedno, jedno je sve. Ma nema tu jedinstva, tu je samo ono što kaže jači tlači. I sila Boga ne moli, ali Bog silu ne voli. I to će se završiti, znači, padom te sile. Samo je pitanje vremena. Još jedna, ono, opaska, 99. godine, dok su mi bili bombardovani, znači, Amerika je, zbog toga što je prekršila i sve svoje unutrašnje zakone i američke i NATO pakta i bez ikakvih, znači prekršila sve međunarodne sporazume, ugovore i to sve, je izgubila Božju milost koju je imala zbog onoga što je ona radila u 20. veku. Bila je opet jedno vreme bastion slobode, bila je potencijalno baš ono poprište slobode gde su ljudi mogli da ispoljavaju slobodu i veroispovesti i razne druge stvari. Međutim, evo, pogledajte dokumentarni film koji je, ne znam, ranih 2000-ih nastao u Americi, sami Amerikanci su ga snimali, a naslov mu je From Freedom to Fascism. Sami su shvatili da su oni od slobode došli do fašizma. Tako da je Amerika te 99. godine izgubila Božju milost i ona neminovno pada tamo na mesto gde treba da pada, karma joj se vraća. Jednostavno, Amerika i dalje samo blefira, ali vidite i sami da američkog predsjednika više neće ni da prime, neće da mu se jave na telefon, da ga izbegavaju, znači to se nije desilo, ne znam od kada. Znači, Amerika će biti postavljena na svoje mesto, šta sve unutar Amerike može se desi, vidjet ćemo, ali morat će da pusti vlast, htela ona to ili ne htela. A vidjet ćemo kako će oni sami da urade tu unutrašnju transformaciju, jer demokrati su pokazali da je samo se radi o pljački, kao što su pokrali predsjedničke izbore, sad su pokrali i ove izbore i ko zna koliko para, već to su milijarde i milijarde, desetine milijarda, milijardi koje su oni kao dali i opet urgentno nešto daju Ukrajini, a vidimo da se tu peru pare. Ako to ne mogu oni sami da reše, onda će morati da im pomognu Rusija, ali nadam se da će Amerikanci uspeti. Američki duh je duh
ono što se kaže slobodarski, i oni su u mnogim revolucijama uspevali da razreše tu bitku. Dobro je što imaju oružje, još uvek, i ne bi trebali da dozvole da budu razoružani, jer kad je narod razoružan, onda ta vlast koja se obezboži može sa narodom da radi šta god hoće. Tako da neka je Bog na pomoći i Amerikancima i svima nama. Da li očekuješ, možda i to je tema koju smo takođe prolazili dosta puta, da Amerika bude džalat koji će zabiti sekeru u sebe? Pa, kaže, kad Bog želi nekoga da uništi, on mu uzme pamet. I ono što možemo da vidimo šta se događa sa tom strukturom koja je opet nelegalno došla na vlast u Americi, da oni zaista ne povlače pametne poteze. I to do toga da to se otkriva vrlo lako, da se to eksponira, znači na kraju će oni, neće tamo niko biti suđen zbog satanizma ili bilo gde, nego zbog konkretnih prekršaja zakona koji su uradili. Zbog pljački, zbog pronevera, zbog ne znam čega sve ne, nezakonitog od pedofilije i ne znam čega sve ne. Znači jednostavno, oni će morati da plate ono što dugo Amerika, ne zna se, neki su ljudi pravili statistiku koliko je ratova vodila samo u 20. veku započela i tako dalje, i nikad nisu oni bili sankcionisani ni sankcijama, ni ne znam čime sve ne, a evo sada su odmah podigli sankcije koje su opet nezakonite. Rusi ne rade ništa nezakonito, oni to su generalnom sekretaru objasnili da oni rade sve po ono što se kaže statutu Ujedinjenih nacija, znači na ovo što rade Rusi imaju prava od formiranja Ujedinjenih nacija po statutu da gde god se pojavi ponovo fašizam, da oni mogu da intervenišu i tako dalje u bilo kojoj zemlji, i oni to i rade. I kad je bio Guterres, kad su mu oni to predočili, on se čovek ućutao. Sve je po rezolucijama, odnosno po statutu Ujedinjenih nacija. To što se nama predstavlja da je to ovako ili onako i tako dalje, to je sad medijska priča, spinovanje i tako dalje. To je ta laž koja se nameće, ali ajde da vidimo dokle će moći ta laž da traje. I dužina svega ovoga upravo omogućava da se laž eksponira. A sami Amerikanci su sebe doveli u situaciju, znači da zbog toga što im je Bog, kako se kaže, uzeo pamet, oni sad idu iz greške u grešku, ta struktura koja vlada. I zašto kažem da su izbori pokradeni? Pa ogromne pare su, znači samo oprane preko Ukrajine i ko zna kako upotrebljene za nameštanje ovih izbora, opet su to neke dominion mašine i opet sve to neka priča i ono što je rađeno. Znači jednostavno, sačekajmo da vidimo šta će tu da se desi. Oni prave pogrešne poteze i sami će sebe urušiti. Amerika samu sebe urušava. Na taj način što i ta priča sa uvođenjem mnogo migranata, evo, kad pričamo o migrantima, kad smo ih pomenuli, ko zna ko je sve ušao u Ameriku, to je ono što je tam pričao, da treba, ok, nama trebaju imigranti, ali mi hoćemo da znamo ko su ti ljudi, kako ulaze i tako dalje, a ne da ulazi bilo ko. Ono što smo mi uradili i što nam se, to je, mislim da je bio 24. u Subotici, kada su dve grupe migranata se sukobile, razumeš, oružano, i pazite, poštovani gledalci, ne motkama ili eventualno nožima, nego kalašnjikovima, znači naoružane bande Marokanaca i Afganistanca su se sukobile u Subotici, pa se onda bila pomoć sa svih strana i to sve. Pa kako su ti, ako su jadni ljudi migranti, kako su došli do oružja, kako su ga platili, da li su ga dobili na poček možda, da li su ga kupili na trafici, kako su došli do toga? Znači, mi smo dozvolili da tu uđu organizovane, kriminalne ili ko zna kakve ratne profiterske, ko zna ko je tu ušao. Znači, ta priča zaista je opasna priča. U Americi se to takođe događa. Znači, da je to invazija na Ameriku, ko zna kakvih ljudi koji ko zna šta mogu da izazovu i tako dalje, i kakve nemire. Tako da i taj aspekt mora se uzme u obzir, jer milioni migranata su ušli, ne znajući se, to su demokrate samo ono, jer odmah su dobijali pravo glasa, odmah su to bili njihovi glasači, a ko su ti ljudi, iz kog milija potiču, čime su se bavili, to se uopšte ne zna.
Tako da i s te strane je situacija komplikovana u Americi i ti svi potezi će se na kraju njima obiti o glavu. Važe li još uvek ona pesma iz crno-belog filma "Bit će skoro propast sveta, neka nek"? Nek propadne, nije neka šteta. Pa, taj svet koji smo mi, koji su, da kažemo, taj kolektivni zapad koji je formirao, je već propao. Znači, taj svet je, poštovani gledalci, već propao i zaista nije neka šteta što je propao. To je bio jedan robovlasnički svet gde je taj zapad, konkretno Amerikanci su 80% GDP-a, znači proizvodnje planete, apsorbovali samo za sebe. Znači, toliko... Znači, tolika nezajažljiva apsorpcija svih resursa i svega onoga što ljudi stvore na planeti, pa gde je tu pravda, pa gde je tu poštenje, pa gde je tu jedinstvo, gde je tu sve jedno, jedno je sve. Pa kad bi svaki stanovnik na planeti trošio resurse kao što ih Amerikanci troše, pa mi bismo iscrpli resurse za ne znam, možda su u pitanju meseci. Znači, to je tolika ogromna potrošnja energije i svih mogućih resursa koji se samo bacaju, recikliraju, idu, ne znam šta sve, pa to, znači, apsolutno nema pameti u tome, nema mudrosti, nema kooperacije sa prirodom. Mi se samo ponašamo kao nekakav parazit koji neku teritoriju opustoši i onda se pomera na drugu teritoriju, pa na treću teritoriju i tako dalje. A Amerika se ponašala kao jedan parazit na svetskom nivou, koja je štampala zelene dolare kao WC papir i za te papiriće dobijala sve ono resurse, znači jedna klasična prevara, obmana, znači pljačka. I tako da taj svet takav se naravno urušio, on je već multipolaran od 2007. ili 2008. kad je bila kriza, tad je već on postao multipolaran, a sada već imamo, znači, opštu multipolarnost. Mi vidimo da 85% planete, država, i uopšte, znači, je shvatilo šta se događa. I uopšte ne podržavaju to što Zapad radi protiv Rusije i Kine i uopšte, znači, onoga što je novi svet koji nastaje. Naravno da oni ne žele da ispuste svoju vlast, ali su dovoljno još uvek moćni i te zemlje koje su cenili još uvek ih prisiljavaju da glasaju kako glasaju, da rade to što rade, da oni sebe žrtvuju zaradi interesa te duboke države, kako je zovemo, i tog globalizma i to sve. Kako ti se u ovoj poziciji uopšte čini Kina? Pročitao sam danas da je još jedno potvrđeno njeno prijateljstvo sa Rusijom, sa druge strane tretman prema vlastitim građanima nije baš na zavidnom nivou i onda je to opet onaj disbalans. Koliko prema drugom može biti dobar, onaj ko nije dobar prema svojima u svojoj kući? Pa, taj njihov mentalitet je vrlo neobičan, to je drugačiji mentalitet od našega, ali treba se uzme u obzir i mnogoljudnost Kine. Znači, to je ono najmnogoljudnija zemlja, mada evo, čujemo da će Indija relativno skoro da ih prevaziđe po broju stanovnika, ali Kina je jedna posebna filozofija i tu zaista to funkcioniše na jedan drugačiji način. Znači, tu nema mnogo, zaista bi tu trebalo da bude više empatije, ali to je ono što taj neki slovenski duh treba da pomogne Kini. Kina zna da dokle god je situacija sa Rusijom i sa ovim sukobom, sa Zapadom, takva kakva jeste, da Kina neće biti napadnuta, jer ono što je glavni, čak su i ta najnovija doktrina američka koja je kao odbrambena doktrina i proglašena, proglašava Kinu pravim i glavnim neprijateljem svojim, znači u ekonomskom smislu, jer ko izdominira ekonomski, taj će onda i vojno i tako dalje na svaki mogući način. Tako da Kinezi shvataju kakva je situacija, s kim imaju posla, ali isto tako, e sad, taj specijalni rat koji se vodi i ta cela priča o Toyota Corolli, kako smo sa Markom na istočniku definisali da zovemo Toyota Corolla, cela ta priča je specijalna operacija koja se i vodi protiv Kine. Tako da, sa čim sve oni tamo diluju, sećemo se od početka, da su oni odmah krenuli sa ABHO zaštitom, vrlo onako da kažemo striktno i to sve,
Zašto je to tako? Pa i Kina mora da ima svoju duboku državu kao i svaka druga zemlja i da je tu sukob, čujem da je ovaj, taj njihov premijer Li da je smenjen, da ipak to ide u dobrom smeru, ali duboka država se ne preduje, ne predaje se i ona je, američka duboka država je mnoge tehnologije koje nije po zakonu smela da izveze iz zemlje, izvezla u Kinu, dala Kini, zato je Kina i postala tako moćna ekonomski i tehnološki i tako dalje. Tako da ta duboka država je vrlo, ono što se kaže, jaka još uvek u Kini, kao što je jaka i u Rusiji, kao što je, vidimo, i u samoj Americi. Znači, to je nešto što je kao ono što se kaže kancer koji metastazira, svuda prisutan. Naravno da i mi imamo ovde kod nas. I kod nas u Srbiji, na Balkanu, nema zemlje koja to nema. Znači, to je jedan sukob globalni i isto se tako odvija i u Kini, koristeći sva moguća sredstva, pa i taj način terora, odnosno, da kažemo, drilovanja ili torture nad ljudima, ono, zero COVID policy, znači bez COVID-a i tako dalje. Mislim, to su neke stvari koje nisu okej i gde duboka država pokušava da izgura ono svoje. Naravno da se narod tu i opire i da ima i drugih strana koje se opiru, ali to su unutrašnji sukobi koji mora se razreše. Kao što Amerika mora da se sama izbori sa svojom dubokom državom, tako i Kina mora, tako i Rusija mora. Znači, sve je to, tako i mi moramo, ali to je ono što kažem na ličnom nivou, da se mi sa mrakom u sebi izborimo, pa će se onda i na kolektivnom planu, na planu država to desiti, pa će se onda i na svetskom planu desiti. Nije lako, drugačiji mentalitet, drugačije to, milenijuma traje ta civilizacija i ona ima svoju filozofiju postojanja i zaista tu prema nekim stvarima nema nežnosti i nema milosti, ali treba to razumeti. Ako je ta civilizacija uspela da opstane toliko hiljada godina, preživeće i ovo. U ostalom, kad se molimo za Božju volju, to se odnosi i za Božju volju za Kineze, pa će to isto i njima pomoći. Da, pa ljudi su tu postali poprilično isključivi kad se pozivaju na Boga, kao što ti reče. Oni kažu neka bude volja Božija, ali neka tamo. Pa ima ona čuvena izreka, kaže: Bože, neka volja moja bude želja, neka želja moja bude volja tvoja. Pa ne može tako. Ne može tako, mislim, put želje je put, ono što je Buda definisao, kaže, patnja postoji, naše želje su uzrok patnje, vezanost je uzrok želja, a neznanje je uzrok vezanosti. Znači, u četiri reda je Buda sve, Gotama Buda sve rešio i definisao, dao nam na znanje, znači, neznanje je uzrok svega, pa i patnje koja se, tako da, znanje, ali pravo znanje, to je znanje koje dolazi iznutra, koje mi nosimo u sebi. Znači, poštovani gledalci, to znanje koje nam treba je u nama, nije izvan nas. Ja sam dugo verovao da je u nekakvim knjigama, bilo svetim, bilo nesvetim, ali to je samo dobra inspiracija da uđemo u sebe i da dobijemo to znanje koje nam treba, a mi ga nosimo u sebi. U nama je sakriveno. To je problem. Što smo mi okrenuti spolja, a upravo je ono što treba da uradimo da se okrenemo unutra i da se povežemo sa božanskim tim networkom ili tim internetom koji je Bog napravio takav kakav je, da je sve jedno, jedno je sve. Sve je povezano i samim tim što uradimo nešto sa sobom, mi automatski delujemo na celu kreaciju. I u tome je tajna, promeni sebe da bi promenio svet. Da, nama je, i to se lepo konstatovao, često dioptrija usmerena na pogrešne stvari i na pogrešne strane. Ne u nas, nego od nas. To je osnovna greška što smo mi spolje usmereni. Svi veliki, da kažemo, ne samo junaci, nego i duhovni tragaoci su isto tako išli na razna mesta, na sveta mesta, na ne znam gde i šta i kako je, da bi na kraju shvatili da gde god da dođu ili gde god se nalaze, da moraju da uđu u sebe, u svoje srce, da se povežu sa svojom dušom, sa Bogom u sebi i onda su spoznavali istinu, spoznavali ono spoznaj sebe, ostvarivali realizaciju i to sve i onda su se vraćali i pričali o tome da u suštini ne moramo nigde da idemo
Jer ono što tražimo je već u nama, nije izvan nas. To je osnovna laž i prevara koju nam je ovaj nebožanski svet, da kažemo, na mnogo načina servirao, da mi mislimo da nam uvek nešto fali od spolja. A u sebi nosimo Boga, naše najviše ja, sa neograničnim potencijalima. Spolja se razlikujemo po sposobnostima i po potencijalima, ali unutra smo svi isti, imamo beskonačne potencijale. Svi nosimo Boga u sebi, u svakom čoveku raste Bog. I svi oni koji su protiv čoveka na bilo koji način, da li je to kroz Toyota Corolla, da li je to kroz klimatske promene, globalno zagrevanje ili ne znam šta, zelena agenda i tako dalje, ekologija, ali koji su protiv čoveka su protiv Boga, jer svaki čovek je budući Bog. I to treba da nam bude jasno, da je svaka agenda protiv čoveka u stvari agenda protiv Boga. Mito, hvala ti najlepše. Molim, poštovani gledalci, veliki pozdrav, zapratite Oboženi kanal i tamo ćemo neke konkretne stvari da dajemo i da radimo, znači sreći na dela. Previše je priče. Pozdrav.